ne citiraju zbog gluposti. Dobroveče, gledate posljednje izdanje emisije VIP 35 u ovoj godini. Pogledajte ekskluzivne priče koje su obeležile 2017. godinu. Intervjuju, ali i dešavanja koje su privukli veliku pažnju. Mnogi regionalni mediji su o našim intervjuima čak i pisali. Posjetite se šta je bilo to aktuelno u 2017. godini. Sledi Best of. Jelena Karleuša prokomentarisala je stradu na Balkanu. Daniel Ahmetović progovorio o ukidanju kavera. Milan Stanković je po prvi put pričao o Saši Popoviću. Predstava audicije je propraćena gromoglasnim aplauzom. Dva sata smeha i sećanja na dobra stara vremena su bili dovoljan razlog da pogledamo ovu predstavu. Njihova turneja propraćena je u svim medijima na Balkanu i svi su pričali i pričaju o ovoj predstavi. Podsjetite se kako je bilo na premijeri. Je li teško nositi žensku garderobu sad posle toliko godina? Pa znate šta, da budem iskren, ja uvijek nosim žensku garderobu kad god dođem kući. Znate, moja žena je perverzna, ona voli da mene vidi u tim sa grudnjacima i tako da... A moram se prilagoditi kanadskim uslovima života, jer znate, niste i nakon, ne znate, nositi grudnjak. Moram vam priznati, jako lepo izgledate u haljini. A, hvala. I vi. Recite mi, kako ste se osjećali pored Simonide Puhalo? O, pa znate kako, pored Simonide je uvijek izazov. Simonida Puhalo kad vas uhvati i onda krene da puše, znate, to već prelazi granicu kolegijalnog i profesionalnog. Nikad mi nije sve jedno. Profesore, ko od učenika prolazi, od studenata? Pa, moram malo da razmislim. Nakon više od 30 godina u Sarajevu ponovo je održana kultna predstava audicija. Premijera, ali i početak turneje, krenuo od Sarajeva gde je zapravo audicija i nastala. Mnogobrojna publika koja je gledala prvu audiciju kaže da se prisjetila starih vremena i da glumci nisu ni malo ostarili. A producent audicije Adan Mundžić smatra da su ispunili očekivanja publike. U svakom slučaju smo se malo zabavili, oni su krasni vrhunski glumci. Mislim, jedna zabava krasna. U svakom slučaju ispunili su očekivanja i malo su nas nasmijali i zabavili. Vrhunski su glumci, tako da ne može biti omaške u svakom slučaju. Očekivali smo nešto super i super je bilo. Odlična je predstava. Bila je fantastična. Fantastična, jako sam zadovoljna, sve pohvale za glumce i za cjelokupnu izvedbu, svaka čas. Ovo sam kao klinac gledao i samo su me vratilo u taj period, ali u svakom slučaju drago mi je da jedan ovakav događaj privukao veliko publike. Prezadovoljan sam kako je proteklo sve, mislim da je ono što smo obećali sa produkcijom, sa glumačkom ekipom, da postoji pozitivna energija kod kompletne glumačke ekipe audicije, mislim da je sve proteklo. Pa i po reakcijama publike možemo zaključiti da je proteklo sve u najboljem redu. 30 godina kasnije glumci su ponovo ušli u svoje likove i kao nekada nasmijali publiku do suza. Svaki izlazak glumca na scenu propraćen je gromoglasnim aplauzom. Glumci iz predstave kažu da su imali malu pozitivnu tremu. Burno sam ja lično doživio kad je Jatko izašao i kad je krenula ta audicija. Znate, naviru razne stvari, vjerovatno koji Emiru Baliću kad gleda skakače sa starog mosta pa se sjeti svog skoka prije 50 godina. Jel? Tako da mislim da sve skupa imalo smisla i doživjeli smo neku katarzu zajedničku i mi i publika. U principu je, više bi to nazvao odgovornošću nego tremom. Naravno da je neizvjesno, publika je nepredvidiva, ne znam se kako će reagovati. Večeras je publika nekako bila navijački raspoložena i prosto se osjetila ta pozitivna vibracija prema nama. Ja nemam treme nikad, ja sam jako ozbiljan. Pa nije bilo treme, mislim jeste bilo treme, bilo je nečeg što, ja ne bi to nazvao tremu, ja bi to nazvao nekakva sreća. Navijali smo svi jedni za druge i mislim da je bilo, bilo je malo nezgodica sa ovim bubicama i mikrofonima, to je jedino što nas je malo, ali po reakcijama publike vidim da, mislim da su svi zadovoljni. Tako da,
ja sam zaista sretan što smo, ako ništa, malo dali publici nekog oduška od svakodnevnih problema i mislim da je dobro bilo. Pa ja jesam, zato što ono, ipak je prošlo toliko godina i sad je nekako bilo izazov nekako vidjeti kako će to sve proći. Trema je nešto što je neizbježno u ovakvim prilikama. Znači, okolnosti nakon 30 godina, koliko je već bilo, Skenderija puna, jedan prekrasan ambijent, ljudi čekaju, malo smo kasnili, kako će biti tako. Odmah da kažem, desetka za fantastičnu publiku, oduševljeni smo svi i uvijek je normalno sarajevska publika bila raja, izuzetno probirljiva i teško je nagrađivala. Oni su kao da su došli pripremljeni da nas i podrže i da nas nagrade. Upravo se to desilo. Tako da mislim, svi zajedno možemo biti zadovoljni, šta ćeš ljepše. Ono što smo na neki način planirali, to se i desilo. Bilo je one stvaralačke treme, baš je bilo mnogo, jer ušli smo u jedan veliki, ogroman prostor i ono što nam je stalo je bilo da to tehnički bude primjereno i da dođe do svakog gledaoca i slika i zvuk. Jer ovo je ipak pozorišna predstava i kad se izvuče iz pozorišta i igra pred 5000 ljudi, onda je to, treba dobro pripremiti, a ovi ljudi su to izvanredno pripremili, tako da sam izuzetno zadovoljan sa ovom predstavom po reakcijama publike. Djevojčica brala jagode, nešto je upode, a mislila je da je trava. Glumci su poznati da u svojim filmovima, ali i predstavama, improvizuju. Te smo pitali Admira Glamočaka, Emira Hadžihafizbegovića, Jasmina Gelju, Mladena Nelevića, Senada Bašića i Željka Ninčića da li je bilo improvizacije na premijeri. Uvijek bude improvizacija, ja vam kažem, sutra će biti sigurno još više improvizacije. Jer sad smo se malo, imali smo mali neki grčić prije početka predstave i kad Jatko izišao, kad je krenula publika, onda smo počeli da u stvari opuštamo se. Nije bilo sve po scenariju, bilo je improvizacija. Bilo je momenata, upravo čak i kad sam tu tužnu pjesmu recitovao, kontakt sa publikom, osjetio se, mislim da će to samo napredovati, da će biti još više toga i da smo na pravom putu. Samo veliki majstori mogu da improvizuju. Tako da ja sam imao tu privilegiju da upoznam Zorana Radmilovića, čije su predstave Radovan III. Trajale od 2 do 4 sata. Nekad 2, nekad 3, nekad 4. Ali mi je on rekao, ja suvereno vladam svojim poslom. Ja znam sve portalne izlaske mojih kolega, znam tekst svoj suvereno, znam njihove tekstove, znam kad se koje svjetlo pali. Kad vladate situacijom, onda se improvizira. Netalentirani improviziraju kad ne vladaju situacijom. Jesam i ja sam nešto. Dodao sam nešto što nisam mislio. Bilo je malo improvizacije, ali držali smo se onoga što smo dogovorili, ali vjerovatno sad igranjem, kao što je i ranije nastala ova predstava raznim improvizacijama i nove stvari su se pojavljivale na predstavama, nepripremljene. Sad smo radili onako dosta ono što je, recimo, bio u Domu sindikata što smo igrali u Beogradu, taj snimak, otprilike držali smo se tog kostura. Svaka predstava će, sudeći po glumcima, biti drugačija i jedinstvena. Vredi je pogledati i svoje probleme ostaviti po strani i pustiti sjajne glumce da vam ulepšaju veče svojim zanimljivim likovima. Nakon Sarajeva turneja se nastavlja i u drugim gradovima Bosne i Hercegovine. Sljedeća je Tuzla, Zenica i onda prelazimo u Hrvatsku. Igramo Zagreb, Lisinski, gdje će vjerovatno vladati nova trema, jer ulazimo u jednu kultnu dvoranu, a poslije toga igramo Rijeku, Osijek, Split, onda idemo za Srbiju, Beograd, Novi Sad i nastavit ćemo dalje Beč, Minhen. Iduće godine nastavljamo novu turneju gdje imamo, odnosno drugi dio turneje, gdje imamo još sigurno jedno 50-60 predstava dogovoreno. Ali to ćemo otkriti kasnije koji su gradovi. Ništa, hvala puno i želim vam puno sreće, predstava je bila fenomenalna, moram još jednom da vam čestitam. Hvala vama i hvala tebe jedan što su bili jedni od medijskih pokrovitelja. Audicija je kultna predstava nastala u decembru 1984. godine kao deo nastavnog procesa na Akademiji scenskih umetnosti u Sarajevu. Punila je dvorane širom bivše Jugoslavije, a sada, više od 30 godina kasnije, kreće u novu turneju. Zagreb, Ljubljana, Beograd, Podgorica, Skopje i primorski gradovi, Pula, Rijeka, Čilip i Split.
Šta je to? Brza pošta BiH! Luči iz Kasidola, kako je mnogi nazivaju, stala je pred naše kamere i tom prilikom pokrenula lavinu komentara, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u regionalnim medijima. Svi su pričali o izjavama koje je ekskluzivno dala samo za VIP 35. Otvoreno je progovorila o naručenim tekstovima, zlonamernim kolegama, kao i o neistinama koje kruže o njoj. Kosu sam skratila, šminku promenila, tebe izgubila, a bol pobedila, tebe izgubila, a život sredila. Jedna od retkih pevačica koje već godinama opstaje u samom vrhu na estradi i koja i dalje sija punim sjajem, Dragana Mirković, nedavno se na svojoj televiziji susrela sa našom ekipom. Vidno raspoložena, rado je i bez dlake na jeziku odgovarala na naša pitanja, pa smo sigurni da ćemo ovim intervjuom mnoge iznenaditi. Dragana, na samom početku želim da vam se zahvalim što ste nas primili ovde na DM Sat i po ko zna koji put pokazali da ste pravi profesionalac. Hvala puno, dobro mi došli, po ko zna koji put. Te večeri Dragana je trebala da održi koncert u Požarevcu, za koji je vladalo nezapamćeno interesovanje publike. Međutim, zbog najavljene oluje, koncert je otkazan, a novi datum je 23. septembar. Budući da posljednjih dana mediji prenose kako je Dragana izjavila da ne želi više da peva jer uživa u bogatstvu, popularnoj pevačici smo iz tog razloga na samom početku postavili i adekvatno pitanje. Se plašite možda naslova Dragana otkazala koncert jer ima već i dosta para i ne interesuje fanovi? Ono, apropo, da kažemo, a? Da, sad smo onako pričali van kamera kako sam imala jedan divan intervju posle jednog fantastičnog koncerta u Svrljigu kod Niša, gde je bilo mnogo, mnogo, mnogo ljudi, divna emocija, ljubav publike i mene, onako uzajamna jedna velika ljubav, i sad je to nekome tamo zasmetalo. I potrudili su se da izbace. I da, rekla sam, pa znate šta, kad su me pitali kako reagujete na ovo, ja sam rekla, znate šta, pa mene ta ljubav i drži na sceni, jer ja nemam više nijedan razlog da budem na sceni osim te ljubavi prema muzici i publici. Ja sam samo objašnjavala, govorili smo o ljubavi. Da bi izašao naslov, Dragana poručuje iz dvorca, ja ne moram nikad više ništa da radim. Moji fanovi su već svi primetili. Kako se nešto mnogo dobro desi u mojoj karijeri ili životu, odmah krene nešto, ono spoticanje, onda tako nameštanje tih nekih glupih, ružnih naslova i tako dalje. Sa druge strane, piše o bogatstvu, a neki kreator modni, drugi, znači jedne popularne pevačice, vas prozi. Da... E to, bravo! Proziva da cipele koštaju 3 dinara, pa me interesuje o čemu se radi. Da, inače, cipele Dolce & Gabbana, moram da kažem. Poslala sam tamo u glavnu filijalu sa kojima imam saradnju i tako dalje, Dolce & Gabbana, poslala sam im inače i prevela onako sa onim smajlićima koji plaču od smeha, prevela jer su to stvarno njihove cipelice, ali na kraju krajeva, pa i da su od 3 dinara, meni su one baš slatke. I ja uopšte nemam taj problem da budu od 3 dinara, mi odmah da se razumemo. Ako je to meni lepo, pa makar bilo, ne znam kome, kako izgledalo, ja uopšte nemam taj problem. Trenutno imam papuče u kojima sam došla, koje nisu bile 3 dinara, bile su 10 evra, ali ja ih mnogo volim. Ali baš ih volim i ono, trudit ću se da ih nosim što više. Ajde, vas pogađaju ti natpisi o stajlinzima, Dragana ne ume da su... O, ne. Baš zato što znam odakle dolazi. Zašto jedna velika Verica Rakočević, jedan veliki Zvonko Marković, stvarno divne kreatore imamo. Zašto nikada niko nije pročitao od njih jednu ružnu reč za moje oblačenje? Samo od jedne osobe koja je kućni prijatelj i... i stilista koleginice koja me ne voli, tako. Ako se ne varam, mislim da je Saša Vidić. Nemam pojma. Ali ne znam sa kojom koleginicom se druži. Stvarno, nemam pojma i to me uopšte ne dotiče, to me vrlo zasmejava, zato što su svi provalili, ali stvarno jesu, svi su provalili i primetili, komentari su beskrajno simpatični i smešni na tu temu. Tako da on mukica, kad bi pročitao malo te komentare, nikad više reč ne bi ni o kome rekao, a ne samo o meni. Evo dobro sam da kažem, a
Mnogobrojne laži u posljednje vreme mogu se pročitati u pojedinim medijima na račun Dragane Mirković, pa smo Draganu pitali i da li su ti naslovi naručeni od strane nekih koleginica. Pa šta ti misliš? Pa ja vas pitam. Ne, šta ti misliš? Nemoj ti meni tu, molim te reci šta ti misliš. Pa ja iskreno mislim da su naručeni, ne samo ti u vezi stylinga, već i ovi u vezi bogatstva. Hvala ti na iskrenom mišljenju, a ja znam da su naručeni. Možemo da otkrijemo od strane koga? Pa ne možemo da otkrijemo jer ja ne želim ni o jednom svom kolegi ništa loše da kažem, odnosno koleginici, jer to stvarno nije moj manir i to je ispod svakog mog nivoa, tako da nikada to neću reći, ali znam i pola estrade zna. Ako ne, svi na estradi, ali pola estrade zna i kad se sretnemo tako, mislim, mi svi to pričamo, sve znamo, ali Bože moj, mislim, šta sad, pa kakve veze ima, meni to stvarno ne smeta, baš me briga. Ali da pređemo i mi na malo lepše teme, piše se o nekom... Ovo su divne teme, nemoj molim te da prekidaš, ovo je fantastično, ja se dobro prosjećam pričajući o tome. Velikoj balkanskoj zvezdi smo poručili da će u nama uvek imati prijatelja i da će TV1 uvek biti na strani istine. Mi uvek imamo iskrene razgovore, to nema veze sa tobom, niti sa televizijom sa koje dolaziš, naprotiv, ja stvarno imam svo poštovanje i onako ljubav prema kompletnoj ekipi i to, ali prosto, znaš, kad znam šta mi to donese posle toga i koliko me boli glava, onda na kraju pomislim, izvinite momci, ali ne mogu, znaš, i bolje ne, znaš, tako da iz tog samo razloga. Pa vidiš i sam, pola našeg intervjua je bilo, pa znaš, pisalo se ovo, pa pisalo se ono. To su grozna pitanja. Nemoj više to da mi postaviš. Jer pazi, sam znaš da je laž, a postaviš mi pitanje. Pa da li prosto zbog nekih ljudi? Ima ljudi koji u to poveruju. To morate da... Si u pravu. U stvari, možda si ti više u pravu nego ja. Pa je bitno da se demantuju stvarno laži nekad. Slažem se, živa reč je jako bitna i u pravu si, ali meni to onako bude mi neprijatno i kad slušam pitanje, bude mi ono, Bože, da li je moguće da je neko mogao tako nešto da izmisli, znaš, i onda u tome se ja onako uznemirim, nije mi prijatno, znaš, nisu to stvari koje liče na mene i sad treba reći, ej ljudi, to nisam ja, pa kako ti to da kažeš da to nisi ti, znaš, nije jednostavno, veruj mi, postavi se u moju poziciju. Dragan i Mirković smo se na samom kraju našeg razgovora puno zahvalili na odvojenom vremenu i poželili joj puno sreće u daljem radu, a mi ćemo i dalje redovno pratiti. Gde god se pojave, dižu veliku prašinu. Njihove pesme broje milionske preglede na YouTube-u. Svi iz regije čekaju u redu na saradnju sa njima. Oni su Džala Brati i Buba Koreli i kao i uvek iskreno su pričali o svemu. Ovaj prilog smo odabrali jer je imao nekoliko stotina hiljada pregleda na našem YouTube kanalu. Buba Koreli i Džala Brat napravili su pravu pometnju u klubu. Satima su svi u glas pevali njihove najveće hitove. Atmosfera u klubu je gorela. Kako se sviđa ovde u pećini? Ekstra, kao u pećini. Znaš kako se mi jede u pećini? Još jedan puta u Mostaru, ali nikad nismo bili u ovoj pećini. Dobro izgleda. Da niste bili na moru, užasno ste bledi. Pa dobro, imamo tu neku svjetlo-bijelu boju na more. Idemo sljedeću sedmice malo da se okupamo to. I nakupamo, naravno. Boja zida. Boja zida. Pre godinu dana Jasmin Fazlić Džala je u emisiji VIP 35 izjavio da su pregovori oko pesme sa Milicom Pavlović završeni i da će uskoro izaći njihov duet. No, Milica je nedavno izjavila da ona uopšte ne zna ko je Džala. Milicom je u fazi pregovora, mislim, dogovorili smo se sve. Do mene ja treba da završim svoj dio posla. Najavili ste duet u mojoj emisiji sa Milicom Pavlović, no Milica je rekla da ne znam uopšte ko ste vi. Kako to? Zato što je to bio nesporazum, znači čuli smo se s osobom kada se predstavila kao ona. Ja imam te razgovore, ona tako da to bio nesporazum. I to je menadžer kriv, nije on. Mene... Tako da ona, ajmo reći lapsus lingvije Milice, halali. Takođe u našoj emisiji Džala i Buba su rekli da bi volili da snime duet sa Jelenom Krleušom. Čekamo priliku da je sretnijemo, jer ono, znam koliko se nama ljudi javlja i ono, ne možeš ni otvoriti se. Kad nas vidi, vidjet će da smo ozbiljni. Jelena je za VIP 35 izjavila da bi to bio pun pogodak i da bi oni na velika vrata ušli u Srbiju. Oni su vrlo, vrlo kreativni, vrlo inspirativni, vrlo interesantni i sigurna sam da
mislim da bi bio pravi potez. Kad je reč o meni bi to bilo interesantno kao neko osveženje u karijeri, a njima bi svakako to bio jedan dobar put ulaska na velika vrata ovde u Srbiju, koja je jako bitna za svakog umetnika sa ovih prostora. Za godinu dana dosta toga se promenilo i oni su postali najtraženiji izvođači na Balkanu. S obzirom da Krleuša uskoro izdaje novi CD, pitali smo ih da li će ipak doći do saradnje. O tom ništa ne možemo ni pričati. Tako da, ne znam, znam koji ti. Nešto je bilo naj... Nešto da pitaš. Nešto ste najavljivali da će biti otprilike neka pesma, nešto? Najavljivali nismo, sve što se šuškalo, tako da fakat to nju moraš da pitaš. Za godinu dana Buba i Džala su uradili sa mnogim poznatim izvođačima duete. Kažu da je sada vreme za pauzu, bar što se dueta tiče. Jednostavno nećemo da se zastimo, nećemo da za godinu dana uradimo sa svima duete, onda da pitaju ko su oni, razumiješ. Tako da smo za ovu godinu završili s duetima, definitivno, ne zato što smo bahati, nego jednostavno imamo previše posla. A po kom principu inače birate s kim ćete snimiti duet? Ako je lijep, snimimo s njim. Bilo i muškaraca? Ne znam, uglavnom završili smo sa suradnjama ove godine. Tako da kolega naše koje nas zovu na suradnje, moramo sve redom odbiti i izvinit se unaprijed, znači nije do toga što mi ne želimo, nego jednostavno nećemo da se izližemo. Pauzu sa duetima prave opravdano jer imaju pune ruke posla ove godine. Mnogi albumi poznatih izvođača nosiće njihov potpis, ali ne samo to. U narednom periodu kažu da će napraviti nešto što do sada na estradi niko nije uradio. Sad ćemo sjesti u auto, idemo jesti prvo negdje. Ništa radimo konstantno, grupu projekata izlazi stvarno. Izlazi Majin album, izlazi Jelenin album, izlazi Milanov album. Sve smo mi radili, tako da izlazi jedna opasna suradnja van države, van Balkana, ali nećemo da najavljujemo ništa, nećemo spominjemo ime. Očuće se, dobro će se čuti. Dobro će se čuti. Ostaje da vidimo o koje je saradnji reč, a do tada svi njihovi fanovi moći će da uživaju u prestojećim albumima koje su radili Maj Berović, Milan Stankoviću i Eleni Kitić. Vreme je za reklame, a nakon njih vidjet ćete retrospektivu najzanimljivijih izjava poznatih ličnosti sa Balkana. Milan Stanković je po prvi put otvorio dušu pred našim kamerama i progovorio o saradnji sa Grandom, zabranama, Jeleni Karleuši, ali i saradnji sa bosansko-hercegovačkim reperima. To je bio iskren i nesvakidašnji intervju sa Milanom Stankovićem. Sve češće si ovdje kod nas u Sarajevu. Koji je razlog tome? Si toliko zaljubljen u Sarajevu ili te toliko traže ovdje ljudi? Nemam lak za kosu, tako da ne mogu da ti odgovorim na to pitanje. Moramo da stopiramo intervju prvo da se namestimo. Šalim se. Pa ja volim Nini Sarajevo uvek. Ne znam, totalno neka energija posebna je ovde. I ispostavilo se da su mi svi sa ove strane Drine. Znači, svi koji mi okružuju od asistenata, menadžera, benda, publike, svi koji se bave promocijama i slično su ovde. Tako da, autori pesama, svi su tu. I baš su mi bili u Beogradu, Buba i Džala, 3 dana. Umorili su me pošteno, ja sam morao da im vratim za sve one ćevape i sve ono što su me vodali svuda ovuda, da im vratim, da ih vozam ja. Znači, bio sam im lični šofer, to inače ne radim uopće, sedim u kući po ceo dan, ali oni su me naterali da izađem iz kuće i da ta 3 dana u Beogradu bude onako haos. Si ostavio dušu na splavovima? Ali ja sam im rekao, sve ću preko dana da radim, samo me nemojte uveče voditi. Pa ne mogu da idem još i to. Oni spavaju preko dana. Oni tempo imaju, oni mogu da ne spavaju, oni samo piče. Ja, kao čekajte ljudi, ja sam penzioner, ovdje ja sam napunio 30 godina. Ozbiljno. Ne bi nikad rekla, sam mislim još nekaj 25-6. Jeste, to je u stvari, jedno su brojke, ne znam ko je kriv, ja ili vreme. Vreme ide na tvoju ruku, moram ti bilo. Onda okej. Reci mi, si očekivan da će toliki uspeh da ispane sa Bubom i Džalom? 50 miliona? Sad smo na 50 miliona. Pa ja nije ni malo naivno to. Nije ni malo naivno.
I baš smo dosta i radili i pričali, a sad opet u sredu se vraćam ovde za Sarajevo. Ti znamiš ovde stane, si razmišljam? Pa to su mi odavno, menadžer mi je rekao da mi je isplativije, pošto sam često, baš po BiH sam često, isplativije mi je da budem tu, ali eto, kretem. Malo bi moglo da se pomerim ovde, pa kad u dijasporu imam onda da se preselim u Beč i tako, da gostujem po gradovima. Rekao si penzionerski, ali ovde je sve onako usporeno, tako da mislim da bi ti ovde prijalo. No, apsolutno mi prija, apsolutno mi sve ovde prija, ništa se ja ovde ne želim, nego sad smo počeli da pričamo. Reci mi, kako je sarađivati sa Bubom i Džalom? Taj ego koji se desio, pa prvo su me odmah provalili i znajuć za to da sam egoističan, što je nekima simpatično, nekima arogantno i antipatično, ali šta sad, takav sam se rodio. U kom smislu egoističan, ne pričamo malo o tome? Ja tako, ako me niko drugi ne hvali, onda sam sebe hvalim, volim da sam u centru pažnje i tako, ono kao od malena sam tako... Da nismo svi. ...pritao pažnje na sebe. Ne znam, meni zameraju na tome, kao to mi skreću pažnje, ali kao otkud znam. I onda se desilo da... Nekako to kad smo se sastali u studiju i kad sam probao par pesama i kad smo došli do Ega, onda smo shvatili kao to je to, mi možemo ozbiljno da radimo. I od tada smo pravili dosta pesama i sve se to krčka i kuva i sve tu na stand-by-u, zato što smo hteli prvo da pustimo da Ego izdominira ove godine i ja mislim da je tako. Evo sad ću biti taj egoistični manijak. Pohvali se. Pa mislim da se ništa veće nije desilo, ništa značajnije i ono uspešnije što se tiče tih singlova i to. Tako da, eto, kao što brojke neminovno pokazuju da ja imam 30 godina, a ne 20 ili 16, koliko mi zapravo izgleda. Tako brojke isto kažu da je Ego izdominirao ove godine i to mi je jako drago. Imamo jednu mega stvar koju ćemo verovatno zajedno snimiti. Imamo jedno iznenađenje, pošto sam ja, stalno se šalim na tu temu da ja mogu da budem šta god hoću, znači, od narodnjaka, rockera, hip-hopera, pop, folk, šta god. Onda došao sam u studiju dok je Džala snimao novi spot. Narodnjak u pitanju moj. Nije, odlična pesma. Potpuno moderno, hype, i onda sam rekao dajte da vam ja dam na tom hype-u da bude još desetak miliona više, da uđem ja sa sve kačketom i onako duksom nikakav, motam. Ne mogu da verujem, znači ne mogu te znati. To će da bude haos, znači ja kažem Bubi nemoj da odaješ, on je već objavio to na story, ljudi nisu skapirali, mislim da će to bude haos. Naravno duvanje u pitanju, to je samo da isprovociramo malo ljude da se kao... Ovako, nakon Granta vidim da ti jako dobro ide, ali da ti jednom trenutku nedostaje o Grant? Šta tu da mi nedostaje? Produkcija, sve to da stoji iza tebe. Pa mnogo ljudi stoji iza mene, svakako, ali suštinski ti svake godine imaš neke zvezde Granta i neko takmičenje. I to nisu samo Grant, i razne produkcije ih prave. I onda je to neka dobra platforma da se to kao neki show desi i da neka gledanost tu bude, ali suštinski ti ako nemaš kvalitete džabe, ti sad kad nabrojiš 12 garnitura po 12 pevača, to je koliko već, ono pomnoži, 124, 12 na kvadrat. Smo matematičari. A na prste ono jedne ili dve ruke možeš da nabrojiš one koji su se istakli zbog toga što su oni to što jesu, a ne zbog toga što imaju neku podršku ili nemaju. Da, može da vam pomogne produkcija dosta, pogotovo ako ste omiljeni u produkciji, ali ne može to da traje večno. Smo već kod toga, kolegi su mi to rekle, moram da te pitam, je li istina ti Saša Popović zabranio da pevaš Insomniju sa Krlevušom? Jeste, da, to je jedna od prvih naših svađa, zato što tada oni nisu bili u dobrim odnosima i onda je on stavio na prvo mesto interese Granta, a ne interese nas. Karlajuš je još tad ono kao bila u hajpu da to radimo i Insomnije je trebalo da bude naš duet, ali mi je on zabranio. Ali zato sad imaš 50 miliona, ajmo dalje. Zato imamo Bubu i Džalu, nemamo Karlajuš, ali imamo Bubu i Džalu. Negde je izašla slika, odnosno svuda je izašla slika sa nekom tajanstvenom devojkom, to znači si zaljubljen. Ko je, šta je, odakle je? A, ne.
Ne, to je Daniela, ali nije ona ta. Ona je kriva, ona me mnogo voli, generalno imam ljude koji me stvarno mnogo vole i sa kojima ne mogu ono da ne budem prijatelj kad mi neko šalje takvu energiju. I onda sam otišao na njen nagovor u Dubrovnik i ona mi je organizovala tamo sve. Otišli smo, šetali po Stradunu, tu su nas jurili menadžeri nekog kluba. Kad su vidjeli da sam došao tu, svaki dan mi je bio ispunjen nečim. Onda su mi sjavili fotografi, da se slikamo i nekako, otišao sam na odmor, a tu se izdešavalo svega lepog. I uživao sam tamo, ali ja sam zaljubljen, ali nećemo o tome, da. Recimo, teško da sakriješ svoj privatni život od medija? Ja to moram da radim, zato što razvlače me već 10 godina za jednu stvar, čekajući još nešto, ja ne mogu da se opterećujem time. Stvarno bih volio da to, mislim da i generalno najveće zvezde se trude da to kao sklone po strani. Ne bih voleo da u medijima budem zbog toga što sam s nekim u vezi ili ću da se ženim ili ne volim te naslove o sebi. Ste pogađali na početku karijere naslove, bili su brutalni mediji? Brutalni su i dan danas, znači ja sam pokušavao sve, ja sam tužio, bio zabranjivan, dobijao tužbe, plaćao PR-a, ali ne vredi, kao, sa druge strane, pogledaš da ta publika i taj narod nije glup. Kao, kažu da kao ljudi veruju, možda neke bake poveruju u sve, ali kompletnu i pravu sliku o nekom pevaču, taj neko može da doživi kad izađeš na scenu ili kad pričaš ovako jedan na jedan i tu kroz muziku, kroz tvoj stav i to se već vidi. Stalno će oni, još pogotovo ovo vreme sa realitima, to je toliko ubrzano i nekako postalo sve drastično, da samo neku krv, neki seks, nešto mora da bude baš brutalno na naslovnim stranama. I starlete to sve pristaju, dogovaraju, sve je to okej. I onda sve je postalo toliko brutalno da ja više ni ne reagujem. Ja znam da svake nedelje u nekim novinama nešto izađe. Niti me zovu da me pitaju, niti bilo šta. Nešto je izašlo i ja sad... Ne demantuješ apsolutno ništa. Ne, zato što to i ljudi zaborave i... Mislim da suština je moja muzika, ja kao pojava i to šta ću ja reći, a ne to popunjavanje praznih listova koje i sama znaš moraju nečim da se napune, nešto mora da se odštampa i desi. Generalno mediji, haotično je stanje. Ovam u Hrvatskoj kad sam bio, mnogo lepši odnos imaju ka njihovim pevačima, nekako kulturniji, uzdržaniji, nemaju tako neke maliciozne komentare. Ovde prozivaju me da naplaćujem intervjue, da Karađorđevići neće da sede sa mnom, neke nebuloze. Svako sebi daje za pravo da priča svašta i ja sad tu ne mogu da idem da kucam na vrata svakom i da kažem ovo nije tačno. Šta god. I ovako u proteklih, sad već 9 godina koliko sam od mog pojavljivanja, 90% je tu bilo nešto negativno. Jedino pozitivno meni je moja muzika i neki moj osmeh i nešto što lepo kažem na televiziji. Tako da na kraju sve je na use i svoje kljuse. Posljednji intervju koji si imao za VIP 35 i TV1 napravio 400.000 pregleda. Šta misliš da će i ovaj napraviti? Više? Nećemo da očekujemo. Sad, po toj logici bi trebalo da opet snimim neku pesmu od 50 miliona. Ne znam da li će se to desiti. Mi smo... tu da postojimo, drugi su tu da posmatraju i komentarišu, tako da mislim da smo dovoljno lepi da zaslužujemo tolike pregleda. Nakon, kad bude završio tu pesmu sa Bubom i Džalom, vidimo se obavezno. Morat ćeš molim i prokomentarišeš ovo. Morat i to da promovišem i sve to, znači morat ćemo da pričamo o tome i da mi puštate pesme. Ja zbog toga, ja odlazim u TV Pink i u ostale, znači bacit ću bombu ako ne pustite pesmu. Dolazim zbog pesme, a ne zbog priče. Šarić. U svakom slučaju, veliki pozdrav svim gledalacima. Ukidanje kavera Danielu Ahmetoviću podigao je veliku prašinu u medijima. Svi su se pitali zašto se to njemu dogodilo i ko je kriv. Mi smo postavili to pitanje BH pevaču i dobili iskren odgovor. Razlog da se i ovaj prilog nađe u našem novogodišnjem Best Of-u. Da se opet rodim,
živeo bih isto. Iako su mnogobrojne zvezde pre njega snimile cover baš za tu pesmu, nisu imale ni upola pregleda na YouTube-u kao Daniel Ahmetović. Jedan cover promenio je život mladog bosansko-hercegovačkog pevača. Jer ti ne bi bila ista, a ja neću, neću ljubav drugu. Ja sam cover za tu pjesmu htio i ranije da snimim. No međutim, jer je ta pjesma meni se jako dopala prvi put kad sam je čuo, to je bilo prije 3-4 godine. I uvijek sam je pjevušao sa svojim prijateljima i desila se jedna svadba. Moj najbolji prijatelj se ženio i otpjevao sam baš tu pjesmu i oni su me nagovorili, hajde uradi nešto, uradi neki cover da možemo to slušati jer si tu otpjevao i super, vidjelo je se da ti je leglo i kaže hajde otpjevaj ta cover pa da imamo šta slušati. I tako sam došao na ideju. Otišao sam na Amla Loje, imali smo nekih problema pri snimanju, snimili smo tu taj cover na 1% baterije na kameri, nismo imali ni video na editor, sve smo morali ponovo da instaliramo, imali smo veliki problema, pa nam nije nam radio onaj kao monitorčić za kutije, nivo nam nije radio, to su baš bili ono, sve je bilo ka tome da se ne izda taj cover. Ali taj cover je ugledao svetlost dana i za kratko vrijeme postigao 1.700.000 pregleda na YouTube-u. Svi su o tom coveru pričali, svi su o njemu pisali, čak i regionalne zvezde. Život bih ti dao. Iskreno, ja kad sam izbacio taj cover, to je velika erupcija oduševljenja i erupcija komentara. Prije toga sam ja naravno imam svoj album, imam svoje pjesme u koje sam zaista dosta ulagao. Koje nisu narodnjačke, što je zanimljivo. Da, koje su pop zapravo pjesme i koje sam dosta ulagao. U ovaj cover ja nisam ni jedne marke uložio, ali jednostavno taj odaziv, to se ne može platiti, to se ne može kupiti. Ti komentari i ta erupcija šerovanja i oduševljenja ljudi na moju radost, naravno, tako da sam ostao zatečen na sve to što se desilo i krenulo je u jednom drugom smjeru gdje su ljudi koji su estradni umjetnici, koji imaju strance poput Ceke Aleksić, koji s ovim putem puno zahvaljujem, jer to niko ne bi uradio za mene ni da sam ga zamolio na bilo kakav način, da sam platio ili bilo šta, niko ne bi objavio na svom fanpage na kojem broji milion lajkova da dva put objavi Daniela, jednom kako slušao grčkoj pjesmu moju i kako uživa sa svojom porodicom, drugi put je objavila direktno YouTube klip. Ja nisam mogao da vjerujem, prije svega nisam pratio to jer slabo ulazim na Facebook, tako to, neko me na Instagramu poslao to, ja nisam vjerovao, ako on tamo je sigurno neki lažni profil. Ali dobio si nadimak od Lukasa Genijal, tako? Da. I Lukas je prije kada je to jučer, prekuće, ne znam kada je bilo to, prije par dana je to bilo uglavnom, Lukas je napisao, ovaj dečko nije Daniel, nego Genijal, kaže, bravo majstore, tako. E kad je on to uradio, onda znaš dok li je došlo. Milionski pregledi na YouTube-u donijeli su mu veliku popularnost duž čitave regije. Otvorila su mu se velika vrata u regiji, čak i u jednom popularnom muzičkom show programu otpevao pesmu Sinana Sakića Da se opet rodim. Stekao je mnogobrojnu publiku, a Daniel kaže da će novonastalu popularnost iskoristiti najbolje što može. Otvorio mi vrata, vjerujem mi, svi, cijelog regiona, jel? Srbija, Hrvatska, Crna Gora, bio sam u trendingu i Srbije, i Crne Gore, i Hrvatske, i Makedonije, i Slovenije. Tako da, hvala Bogu, evo, svi su čuli za mene. Sada je sve na meni kada budem izdavao novu pjesmu, kako će biti ona... Biti narodnjačka možda? Pa mislim da da. Ali realno, vidiš da ti dobro ide. Vidiš da 1.700.000 ljudi kaže da ti to dobro ide. Da. Ali samo u tom periodu dok nije izbrisano sve YouTube. Sad sam dotrela te pitam da se nadovežu na to, kako je došlo ošto da ti izbrišu taj kader? Pa došlo je tako što sam došao kući i ono redovno sam gledao te preglede da vidim kako ide. I išlo je tako da je bilo svaki dan 150.000 pregleda. Znači, enorman porast i poslije dvije sedmice. I onda sam kući došao sa svirke, bilo je 3 sata, 4 ujutru. I ušao sam... To si sebi da pustiš pesmu da čuješ ponovo? Da, to sam čujem ponovo naravno pjesmu. Šalim se. Ušao sam na YouTube, rekao, hajde da pogledam, vidim koji sam na treningu, ulazim. Kad klip je izbrisan, Soko je izbrisao klip, tako na engleskom uglavnom pisao da je Soko izbrisao klip.
I onda sam shvatio da je nekom dobro zasmetao taj klip. Zanimljivo je to, izvini što te prekidam, da to isto vrijeme kada si ti izbacio taj cover i Mirza Selimović i Ivana Selaković su izbacili novi spot za baš tu pesmu. Da. Misliš da je to slučajnost ili? Pa mislim da je smetalo njihovoj promociji. Ja mislim da je taj klip smetalo njihovoj promociji. Ja nemam ništa protiv da to kažem. Oni to znaju vrlo dobro i vjerojatno su oni ili neko drugi poradio na tome da se taj klip ukloni. No nije ni bitno ko je uklonuo, ovaj klip se proširio na neki drugi način, a video je ostao. Ja sam Mirzu Selimovića pitao prije nego što ću izdati, jer sam dva dana prije nego što će oni izdati spremio klip da izađem i nisam htio da ga izbacujem odmah, sačekao sam. Pitao sam Mirzu, Mirza je li u redu da ja izdam klip? Kaže, da, brate, nije nikakav problem, kaže, neće nama to smetati. Dobro, neće vam smetati. Izbacio sam dan prije nego što će oni izbaciti pjesmu. Izbacio sam, bez ikakvog, sad ono, ne znam kako da ti kažem, bez ikakvog cilja da ugrozim bilo šta će, svako ima svoj na faku, svako ima svoj put, publika ima pravo da bira ili ovo, ili ovo, ili ovo, ima pravo da prebaci, da ukuca nešto drugo na YouTube, neku englesku pjesmu, oni su kucali moju. Jer ti ne bi bila ista, a ja neću, neću ljubav drugu. Iako je prvi cover uklonjen sa YouTube-a, to Danielu nije mnogo naštetilo. Produkcija iz regije se ponudila da uradi pesmu za bosansko-hercegovačkog pevača, koja će, sudeći po odabiru tekstopisca, biti veliki hit. Za dva meseca, kaže Daniel, ta pesma će ugledati svetlost dana. Prvi korak svoj poklonio bih tebi, da te nema sveta ugledao ne bi. Prve reči, prve pesme, ja bih tebi otpevao, da se opet rodim, život bih ti dao. Kada Jelena Karleuša stane pred naše kamere, znate da ima novitete u regiji, koje će samo ona rado da prokomentariše. Mnogo o tim temama ćute, ali ne i ona. Podsjetite se o čemu je bilo reč. Moj dragi, treba mi vremena da te sa ramena Kada pop diva Jelena Karleuša slavi rođendan svojim naslednicama, sve mora biti na vrhunskom nivou. U jednoj popularnoj beogradskoj igraonici sve je bilo spremno za pravu žurku, a ponosna mama se sa svojim naslednicama pojavila vidno raspoložena i kao i uvek odlično stilizovana. Nama je na samom početku otkrila da li je ponosna mama Tine i Nike, koje su napunile 9 i 8 godina. Ja sam vrlo ponosna i oznojena majka, ali sve ide onako kako sam zamislila. Super je, žurka je pun pogodak, klinci su oduševljeni animatorima, koliko vidim klopa je super, torte stižu. Sve super. Nismo mogli da ne primetimo na samom početku i da je JK drastično smršala. Ti meni svaki put istu priču govoriš, a to je jedna laž. Znaš, na onoj stolici, jer vaše izjave je laž. Hvala lepo, pa da, zato što sve ide u ovaj gornji deo, ovaj donji se ne puna. Pa dobro, nekad i ne treba preterivati, ali ne. Ja mislim da ja sam jedna od retkih žena koja jede maltene sve što želi i onda samo kuka i to je to. Kada me u život nekim čudom vrate, ti budi čovjek pa isključi aparate. Nakon letnje pauze, Jelena će uskoro ponovo sesti u sudijsku stolicu najpopularnijeg muzičkog show programa na Balkanu. Iako su neki mediji prenijeli kako će doći do promjene što se žirije tiče, pop diva nam je otkrila informacije iz prve ruke. Koliko sam ja skapirala, da. Najbitnije će biti tu. Znači, Marija, Lukas, Sana, dobro, Sana se mi baš bitan, šali se. Vikija, mislim da. Pomislili smo i da je Jelena od Saše Popovića za novu sezonu dobila i skupocjeni automobil, kraj kojeg je prethodne večeri pozirala. Ne, to je njegov čuveni električni auto na koji sam ja pala kad je prolazio. To je neko svemirsko čudo i fantastično, ali nije mi poklonio. Pa imam ja isto dobar auto.
Jelena Krleuša među prvima se oglasila nakon intervjua koji je Dragana Mirković dala za TV1 i tom prilikom podržala svoju prijateljicu. A kad ja pričam o tome ništa, ali kad Dragana kaže, e onda svi kažu bravo Dragana, a ja što govorim to decenijama ništa. Šalu na stranu, ja moram samo da podržim Draganu i da se složim, naravno, jer ona priča ono što ja govorim jako dugo. Ali nekako su ljudi navikli na mene da ja kao Kalimera vičem ovo je nepravda, nepravda. Evo sad neko ko generalno uvek ćuti. Onako je zaintrigirala me, da nisu očekivala od nje. Ali, bravo Dragan. Jelenu smo i rastužili jednom informacijom, a to je da je jedna njena koleginica nakratko ostala bez svog Instagram profila jer je objavljivala previše gulišave fotografije. Ko je? Radojki moje su isključili, zašto? Pa zbog gulišavih slika. Pa šta će onda meni će, mene će onda i Twitter i Facebook da ugase. U kompletu. Koji gulišavih slika? Nema ono tako slika. Pa ima. Mila moja, nije to. Ja sam vidjela i mnogo oskudnije obučene javne ličnosti kojima nisu ugasili ništa, tako da pravda za Radojku, naravno. Nismo zaobišli ni trenutno najaktuelnijeg pevača, Acu Lukasa, budući da svi regionalni mediji danima pišu upravo o njemu. Lukas, kad smo kod problema, odbati je pao na pamet Lukas. Gde je Lukas? Pa evo, došla je mala Viktorija. Zvala sam Viktoriju da dođe sa Sofijom je ušla. Ne znam gde je mama, njih dve su ušle, oto je mama Sonja dovezla. To ću da pitam gde je. A kad je reč o Lukasu, i njega sam zvala na rođendan, on je vjerojatno zauzet druženjem sa Cecom. Kakav je ono komentar? Što mu ja stvarno ne zameram. Mislim, jednom prijateljima ne treba da se okreću leđa, mislim, ja to poštu. Zbog novih prijatelja, to sam htjela da kažem. Mislim, zbog novih najboljih prijatelja koji će shvatiti njegovu ružnu prošlost, tako da, eto, sam opuštena. Pre par dana, Lukas je na svojim društvenim mrežama pohvalio slikama sa Svetlanom Cecom Ražnatović, pa nas je zanimalo da li i dalje u prijateljskim odnosima i sa Jelenom Krleušom. Mi se čujemo redovno, uglavnom ja glumim Kevu i govorim, nešto se dešava. Ove vrisci koje čujete, to samo animatori muče decu koja su došla. Uglavnom ugovorim da hitno prestane da komunicira sa vama novinarima, da isključi telefon, šta im rade, i da hitno prestane da daje izjave. I on mi svaki put kaže da hoće i neće. Nije da nisi lep, nije da nisi jak, ali svako ima svoj afrodizijak. Začudili smo se i što na rođendanskoj proslavi Jeleninih ćerki nismo primetili Viki Miljković, inače omiljenog člana žirija Pop Dive. Pošto se ona sinu izdružila sa Cecom, naprasno se ušinula, a rekla sam i da dođe na rođendan sa detetom, ali odjednom se ušinula pa nije mogla da dođe. Pa to je verovatno. Mislim, ušinula se. I dok zajedno sa svojim timom, na čelu sa Zoranom Birtaševićem, priprema nove projekte sa kojima će obradovati fanove, Jelena uživa uspeh u svoje dve nove pesme. Iako je ponovo pomerila granice, pohvale kolega su ipak izostale. Pa nisu. Zašto? Nisu. Ali jeste Goca tržila. Zato sam samo nju i pozvala od kolega. Šalim se. Pa kolege nisu, sem onih najbližih, tipa Ana Bekuta i tako dalje. Što si ti lep, dečko, imaš divne oči. Da se smeta da se kaže... Hvala. Molim te, pa pogledaj, ovo su najdivnije oči koje sam ja vidjela u životu. Hvala puno. Naravno, pošto će moj muž gledati posle tebe, Duško. Tvoje oči su najljepše zelene oči ikada. Došlo je vreme i da se pozdravimo sa najpopularnijom pevačicom u regionu, budući da su je mnogobrojni gosti nestrpljivo čekali, a vi budite sigurni da ćemo i dalje redovno pratiti. Od sredine leta pa do danas u emisiji VIP 35 čuli ste za mnogobrojne skandale, upoznali mnoge talentovane umetnike, videli iz prvih redova koga ima na BH, ali i regionalnim eventima. Mi smo napravili retrospektivu najzanimljivijih događaja, ali i izjava. Neke su nas nasmele do suza.
Treća sezona emisije VIP 35 počela je burno. Ovo leto Maca Diskrecija prošetala je crvenim tepihom na Sarajevo Film Festivalu. Mnogi su se pitali otkud ona tu i to baš na premijeri BH filma Žaba. Svi su bili u čudu, a ona je svoj dolazak prokomentarisala ovako. Mene uopšte iskreno nije dotaklo. Meni je to kao dobar dan. Ja smatram da sam ja njih linčovala i to po ušima i to jako dobro. Jako dobro sam to uradila, a sljedeće godine se spremam još više da ih izlinčujem. Nije sve u skandalima. Ove godine Bosna i Hercegovina je dobila misicu Aidu Karamehmetović, koja je u suzama primila krunu. Još jednom smo dokazali da naša zemlja ima najljepše devojke. Kada si čula da si ti mis Bosne i Hercegovine, šta ti je prvo prošlo kroz glavu? Nisam povjerovala, zapravo. Nisam shvatila da sam to ja. Nisam shvatila da sam ja broj, redni broj 9. Na 39. Nivea BH Fashion Weeku prvi put svoje kreacije predstavila i regionalna kreatorka poreklom iz Sarajeva Suzana Perić. Svake godine Fashion Week sve više i više parira regionalnim sedmicama mode. Bilo je malo stresno ceo dan organizovati ovaj Fashion Week je dobar, malo fali organizacija koju sam ja navikla na to sve jer ja sam totalni perfekcionista, tako da sam malo umorna od svega, ali mi je jako drago da je toliki broj ljudi sačekao kraj sam i da je sačekao reviju i da vidim da, nisu očekivali ovako nešto i da su malo svi šokirani, vjerovatno će impresije da dođu tek sutra, ali ok, ja sam se potrudila koliko sam mogla ovim uvjetima da prikažem na najbolji način kolekciju koju smo donijeli. Jedan od zanimljivih odgovora ove sezone bio je odgovor devojke Akija Halimića na pitanje zašto želi da bude starleta i šta zapravo ta reč znači. Pa ja bih voljela da postanem starleta. To mi je nekako atraktivno sada. A šta je zapravo starleta? Pa devojka koja, sad ne znam kako da objasnim. Ljudi koji... Sad sam se zbunila. Dobro, ti možeš da ih sjećaš ovo. Da. Ljudi koji ne znaju šta ona uopšte radi, a ima para. A to šta radi? Pa ne znam sad. Ode na glavu, a ne Neke ptice nikad ne polete, neke kure nikad ne starlete. Fuj, što da kažem? Šta je starlete? Znaš, sad imaš ti, prije bilo samo jedno zvanje, onaj kreator, znaš, ona je kreatorka ili vizažistica, kloc, ono. Svoje viđenje starlete na našim prostorima rekao i Dragan Marinković Maca. Kad kaže im neko nemoj, baš super ona, da Bog da žena bila taka, čerka, sestra, pa da vidiš koliko je to super. Prelazimo na regiju. Mnogi osuđuju život regionalne pevačice Goce Tržan, a ona na to reaguje oštro i bez dlake na jeziku. Pred našim kamerama otvoreno je rekla šta bi uradila ljudima koje osuđuju, a onda je njen suprug Raša prekinuo. Znači ovako sam počela da. Ja inače ne reagujem, znam moj muž, trudim se zaista da to samo ignorišem, ali ovo je baš toliko odvratno i toliko za šamarčinu. Da, nisam mogla da odolim. Prvo recu bilo PMS-u kad se dragovao. Nisam bilo PMS-u, baš sam poludela. Ružno je, stvarno je ružno. Pa šta, budala me ne treba davati prostor, neće se. Svejedno, nekad moraš bre da, znaš, kako ti kažem, vaspitno popravnu meru. Mislim, ne možeš da pustiš baš svakoga da laje na tebe. Posle duže medijske pauze, Fuad Backović Din snimio je pesmu pod nazivom Imena mi mog. Ali je pred našim kamerama priznao kako se nosio sa zluradim komentarima. Ovo je bio iskren komentar kojem se nismo nadali. Sa nekih 14,5 godina sam snimio prvi album sa grupom 7 Up. Od tada do dan danas ja sam pretrpio vrlo niske udarce i od strane medija i od strane javnosti, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u regionu. Mislim da je možda najoštriji bio moj grad, Sarajevo. O ovim izjavama naših gostiju se pričalo i prepričavalo. Naši gosti su uvek iskreni i nikada se ne ustručavaju da kažu svoje mišljenje. Zato je zanimljivo raditi sa njima. Uvek čujemo i vidimo nešto čemu se nismo nadali. Hvala vam na pažnji. Vidimo se naredne godine, tačnije 6. januara. Sretna vam Nova godina. TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite informisani i super se zabavite.